Svetog Trifuna, velikomučenika, zaštitnika, vinogradara i polju radova, to je naša slava. Ali kažu, kada na ovaj dan ima kiše, ima snega, znači da će biti rodna godina, da će biti Krišna godina. Bogi Gospod javi se nama, blagoslovi na nekoj dođe ime Gospodnje. Bog Gospod javi se nam, blagoslovi gradivo ime Gospodnje. Bog Gospod javi se nam, blagoslovi gradivo ime Gospodnje. Bog prestranda čestvo vaši, pomilovati sja duša naši. Slava tem je Hriste Bože, apostolom Bog hvalo. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhu Tvojim svetim, svagda sada i uvek i sve vekove vekova. Amin. Gospode Bože, prinosimo Ti ovo slavu čast, svetog velikog mučenika Trifuna, njegovim molitvama primi premilostivi ovu žrtvu, sve na nebeski žrtveni. Rodi Sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, postog im ja jemu, jego že veličajuće njevu blaža. Svako dobro i da sav onaj trud koji uložite da vam se na kraju, kažem, na svako dobro, prvenstveno na zdravlje i uspeh svih vaših porodica, vaših bližnjih, a samim tim bit će svima, da kažemo, nama bolje, odnosno društvo. Svako dobro i sretna slava još jedna. Posadila desnica tvoja i sina kojeg si ukrepio sebi, popaljen je. Iz misira si nosio čokot, izagnao, narod i posadio ga, zauzio svu zemlju, gore se pokreše njegovim sjenom. I to kruše i demonov nemožni, a dezosti. Osvete vode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode pomiloj, Gospode pomiloj, Oče blagoslovi. Molitvama Sveti Otac. Ili mali Bože, što boljskava. Neka, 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 neka